Dobrodošli na Skandalov portal, moje ime je Marijan Kamenović. Moj današnji gost je devojka koja je pre 4 godine učestvovala u najvećem reality show u državi, Zvezde Granda, a samo posle nekoliko meseci uspela je da šokira celu naciju svojim porno videoklipom, u kome je tada zadovoljavala svog tadašnjeg dečka. Nakon toga, njena karijera kreće uzlaznom putanjom, da li zbog dobrog glasa ili zbog dobrog orala, pitaćemo Sanju u toku intervjua, a sada da krenemo sa najaktualnim temama. Reci mi, Sanja, da li si ti videla da su teške izjave pale na tvoj račun, pa je tako Kaćina mama Verica rekla za tebe da si porno diva? Pa porno diva je lepa titula. Znaš, sviđa mi se. Da, super je. Super je. Super. Reci mi, jel misliš da bi mogla da naučiš Kaću nečemu ili vas dve obe znate sve što se tiče tih porno filmova? Možda mene Kaća može da nauči još nešto što ja ne znam. Možda ima Kaća neki skriveni talenat. Ozbiljno. Koji skriveni talenat? Reci mi, mi smo svi videli kako oralno zadovoljavaš tog dečka i sada... Ne moraš da ulaziš u detalje sad, moram. Pa dobro, neću da kažem koliko je centimetra bilo i sada, i gde je bila završnica. Neću baš toliko da ulazim u detalje, ali me interesuje da li znaš da se taj klip ponovo vrti non stop na internetu i da svi pričaju o tome i svi me pitaju zašto je, na primjer, Sanja to dozvolila. Ajde sad ukratko mi reci, pošto to nije aktualno, ali evo, zanima sve, pa me interesuje. Pa ja sam... Da si dozvolila da te snimi? Ja sam dozvolila da me snimi zato što sam ja lično htjela da vidim samu sebe, nisam znala da će to da završi i da gleda ceo svet i sad opet da gleda, mislim, dosta ljudi više to gleda. Čekaj, Ana Farmi se najavila drugi deo, a Katarina nije znala da mi kaže ko je akter drugog filma. Rekla si Jasmini Ani u intervju, u stvarnom intervju, nego u toku raspravke, da, bit će drugi klip, i šta ako bude drugi klip? Ne, mene je Jasmina Ana isprovocirala, ali baš isprovocirala. Rekle, videli smo mi šta ti se znaš da radiš, ja kažem, dobro kad si videla, ali da vidiš ovaj novi je još bolji. E, pa to mi interesuje, koja je produkcija? Samo provokacija, nema ništa novo. Ali kad bude bilo poveće, šalim se, neće biti. Dobro, uglavnom ti si tražila od tog dečka da te snimi. Da. Jel si se videla kako si izgledala? Super. Lepo znaš kako će, izađem na televizor. Znači, bila si samo i sebi preslatka. Pa da. Dobro, ajde da te ne maltretiram više oko toga, reci mi, kako je tvoje mišljenje o Katarini Žiković? Vi svi znamo da ste se vas dve nešto non stop kačile, svađale, pa ajde sad da čujemo generalno poslije svega šta ti misliš o njoj. Kaća je super, lepa, zgodna devojka, lepo peva, samo eto malo da povede račun o higijeni, samo to. Čekaj, ali stvarno, ja na primer znam Kaću dobro, privatno, ja nikad nisam osjetio da ona niti smrdi, niti da je štrokava. Nisam je ni ja osjetila. Pa što sad kao na farme jedan put ona je štrokava, ona je prljava? Pa prvo, Jelena je pronašla prljav donji veš među njenim stvarima. Ne znam šta je Jelena tražila tu, no nije bitno. A čekaj, ako je devojka uzela da baci to, ne razumem kakva je to fora, znači da nije prljava, nego je bacila te gaće. Bacila na pod gde su stvari njene i svačije, Marijanove, Cobetove, mislim, našla zgodno mesto za bacanje. A ti, Jelena, ste posle razlagale čije su čije gaće? Ne, nisam ja razlagala, ja sam se našla u tom trenutku, to je bilo mi strašno neprijatno, mislim. Bilo me sramota što sam ženska, eto, ako tako moram da kažem. I čekaj, na kraju šta je ispalo, da kaže štrokava ili nije? Pa ja ne znam da li je ona štrokava, neka kaže Jelena, na primjer, ona. Ona se sad druži sa njom, možda bolje zna. Dobro, reci mi što se tiče Katarine, vi ste pozvali na trojku, a će biti ta trojka? Neće biti trojke. Zašto? Neće biti trojke, zato što Kaćina mama je rekla da Kaća nije profesionalac, a ja volim da radim samo sa profesionalacijom. Pa da pozovete onda mamu. Da pozovete onda mamu u trojku. Pa možda, eto, mama Verice, ne dolaziš u kombinaciju, ne dolaziš u obzir. Reci mi šta misliš što se tiče Kaće i Bane, to će se tu desiti neka veća ljubav po izlasku ili... Ne veru. Zbog čega? Zato što je Bane na samom početku rekao da kada bi Katarinu sreo negde na polju, da ne bi je primetio, ne bi bio sa njom. Zbog čega pa ona je dobra riba, dobro izgleda? Ona je super riba i stvarno lepo izgleda i lepa je devojka.
ali ne znam zašto je Bane to rekao, da bi sad izjavio da bi spavao sa Natalijom, mislim. Malo je Bane klošar, a? Pa ja sam mu u oči rekla da je mnogo glupo i mnogo ružno s njegove strane što je to uradio, nebitno koja god devojka da je u pitanju. Kaži mi, kakva ti je Natalija kao osoba i šta misliš, je li ona zaljubljena u Bane, eto toliko se polemiše o tome? Nata mi je okej, super mi je. Da li je zaljubljen u Baneta? Nije. Zato što non stop priča o Sanđiju, kako ona kaže. A to što je ona možda malo slobodnija, ona i sama kaže da njen suprug takvu poznaje i da je prijatelje takvu poznaju, tako da ne vidim u čemu je problem. Reci mi, pošto Bane toliko potencira to da bi imao seks sa Natalijom, misliš da ona zna sve dobro da odradi, recimo, kao ti u seksu? Ajde, molim te, više bez tih pitanja. Bez kojeg, o seksu? Ba ne o seksu, možemo da pričamo o seksu, samo molim te, mene više ne uzimaju usta. Pa koga da uzimam usta, s tobom radim intervju? Pa dobro, ne moraš sad da spominješ. Dobro, ajde, nećemo više. Ali mi odgovori na to, jel može da radi kao ti? Sve je dobro. Ma čime da te gaće? Može i bolje. Izvini, ali morao sam. To je bilo jače od tebe, da. Koliko si dugo smišljao? Pa jedno sat vremena dok sam sedao tamo. Reci mi, znači šta misliš da može i bolje? Da. Reci mi, šta misliš, jel će biti sa njim, da li će Natalija imati seks sa Banetom po izlasku, s obzirom da vidim da nije ni ona imuna na njega? Neće. Ti da, ne, neće, hoće i to je to. Pa neće imati seks sa njim, sigurno. Nikakve dublje dubioze kod tebe nam. Pa šta ima da pričamo o njima? Da razloži mi malo koga... Pa došla sam da pričamo o sebi, pričamo o njima, čoveče, razumim. Ajde, posle toliko godina bila si izbačena sa Granda, ali tako? Nisam. Pa dobro, zašto ti nije bilo dve godine i više od toga? Bila sam na trudničku. Aha, i sad si se vratila, tako? Da. I šta ti je rekao Saša Popović, ajde, to me interesuje. Moram da kažem da imam njegovu punu podršku i da je oduševljen mojim pojavljivanjem na farmu, tako da, okej, sve je okej. Nastavit ćete saradnju i tako dalje? Da, nastavljamo. Trenutno biramo pesme. Da, jeste. Evo ga, supog, sad je stigo s trociklo. Ne odmjeno, ajde, nastavi mi malo to detaljnije. Šta će biti, da će biti CD, jel si zaslužila neku kompoziciju ili nećeš ili moraš da zaslužiš? Trenutno razgovarali smo je Saša o tome. Trenutno poslala sam mu neke pesme, trenutno biramo i ja i on zajedno. Šta odgovara, šta ne odgovara za mene, tako da uskoro novi singl. Znam da ti je bolna tema vezana za taj klip i sve to, ali ja moram da ti postavim još jedno pitanje. Šta ti je Saša Popović posle tog klipa rekao i da li je, na primjer, obnovio gledanje tog klipa, recimo sada dok si ti bila na farmi? Da li je možda nešto prokomentarisao to? Saša? Da. Nisam informisana i pa ništa, šta mi je rekao? Šta da radiš, Sanjice, digni glavu, mislim, ne, glavu gore, napred, prošlo je, bilo šta je bilo, uradila se šta si uradila i šta sad, što je realno tako, mislim, i više mi je neumesno da pričam o tom, ipak imam žensko dete kući, tako da mi je više ta tema stvarno, šalu na stranu, šalili smo se, ali mislim da je to stvarno više prevaziđeno. Reci mi, Katarina Živković je za tebe rekla da si narikač i da možeš samo da pevaš po grobljima. Evo da podsjetimo i gledajući intervju kod nas na Skandalovom portalu. Katarina Živković je rekla za Sanju da je narikač i da može da peva samo na grobljima, da bi možda tamo krenulo. Zatim je rekla da možeš da otvoriš neki friski salon i da bi ona često dolazila kod tebe da ti pomoge da malo zaradiš. I tako dalje, ajde da ne nastavljam sad. Pa da, ja sam narikač i radim samo groblja. Sahrane, možda upadnem na neki dečiji rođendan, ali da. Uglavnom groblja. Tačno je. Ja sam je zamolila da ne priča o tome, ali... Ali rekla. Ipak nije mi ispoštovala. I koja je cena? Pa dobro, nisam nešto jaka sa cenama, jer sad slabo se sahranjuju, sad više ono, kremiranje... Slabo se sahranjuju. Slabo, više idu kremiranja, tegle, nemaju ni ono, znaš. Pa ti pored tegle staviš pa. Pa ja... Čale volu da gleda kroz prozor, pa ga stavili u tegu. Šalim se, da, sve je tačno što je Katarina rekla.
sve do reči. Pa reci mi, ili imaš zakazanu neku sahranu u skorije vreme? Ja imam sad u subotu. Čija je to sahrana? Imam, ne znam, 15. grobnica s istočne strane, ne znam. Zaboravila sam kako se zove vlasnik. Menadžeri samo jave, parcela 137. Zove vlasnik. A čuo sam da si pustila i reklamu u Smederevskoj Palanci, vaše je samo da umrete. Ostalo je moja briga. Da, tačno, pa sluša se na radiju stalno. Česti. Reci mi, svi su ti zamerili da se ložiš na peju. To je čista glupost. Pa dobro, da li je glupost ili nije, znači to su svi primetili sad, ne znam šta se dešava. Dobro. Peki je super drugar, super šmeker, frajer i sviđa mi se ovako kao čovjek, znači stvarno je korektan, realan i izgotivila sam ga maksimalno stvarno. Da ti je dobar frajer? Dobar je frajer, to sam već rekla. Ja kažem, ili bi mogla da budeš sa njim ili ti je onako, ili si ga gledala kao Čaleta? Ne, ne bi nikad mogla da budem sa njim. Što? Zato što... Prvo, zato što sam udata i da nisam, ne bi bila sa njim, zato što s njim imam bukvalno prijateljski odnos, tako da nikad sebe ne bi videla pored peje u nekoj emotivnoj vezi ili kombinaciji ili čemu god. Šta se dešava sa Vendi? Vidiš da je mnogi mrze, reci mi, kakav si ti odnos imala sa njom, vidim da te nije gotivila. Ja nešto nisam tamo imala osjećaj da me ne gotivi, sa mnom je bila okej, pričala jedino ako je bila dvolična. Inače, stvarno tamo nisam primetila da ona nešto sad mene tu ocenjuje, niti sam s njom ulazila u rasprave, nisam imala neku potrebu. A nisi primetila da te Vendi Katarina baš ono dosta ogovaraju, čak su rekli da si iskonsko zlo? Pa dobro, ko govori o meni, taj govori o sebi, tako da... Ali si iskonsko zlo? Sve sam što one kažu, sve sam što one kažu, sve potvrđujem, u pravu su, sve. A što ti tako sve propisuješ na sebe, šta god kažu? Pa šta, šta će ljudi, pa šta će žene da rade jedne? Razumem ja njih, stvarno. Žao mi je što je tako. Misliš da su jadne? Pa to si ti rekao, nisam ja. Pa pitam te, ja te pitam, nisam rekao, nemoj ti meni sad znati. Reč usta, ja te pitam. Pa kako ti stavim kad si sam rekao? Ja te pitam, da li su Katarina i Vendi jadne? I zbog čega? Ajde sad malo da mi obrazložiš, malo više. Pa ne znam, nisu jadne, bre. Nisu jadne, stvarno. Samo ih sažaljevam iz nekog drugog ugla. Što? Pa zašto sam im ja toliko bitna da one moraju da pričaju samo o meni? Eto, zato. Pa dobro, porno diva je porno diva. Si sam rekla da ti prija. Molim te, znači ustaću i otići ću, znači molim te. Samo kontrola. Pa nije, samo si rekla na početku da ti prija to, šta? Pošto ti Verica zove tako. Šalila sam se. E pa dobro. Šalila sam se. Reci mi, šta misliš ko će pobediti, je li ima nade da Ekrem pobedi? Ja mislim da će pobediti Ekrem, a volila bih da pobedi Jovana. Što Jovana? Zato što je super. Skroz. Da nije malo isfolirana, vidim da je to komentariš u porukama. Nije, sigurno. Reci mi, ajde da malo prokomentarišemo Zlatu Petrović, evo, htjela je noćas da prebije Vendi, hoće li se desiti nešto po tvojoj proceni? Nemam pojma, ja sam to čula danas, ja to nisam ni videla, čula sam danas, nisam ni pogledala, baš kad stignu kući pogledat ću, ne verujem da će Zlata je jaka žena, ona ima samo kontrolu, ono što ti nemaš, tako da, neće biti tuče. Reci mi, Sanja, što se tiče tezgi, sad zaista te pitam, da li si povećala cenu i da li je posle farme normalno skočio honorar, šta misliš, koliko ćeš moći sad uzimaš na večer? O tome razmišlja moj menadžer, a ne ja, ja time ne zamaram osim. Ja samo pitam ko je umro i kada, on mi kaže gdje idem. Dobra diskoteka kad radiš i svadbe. Pa slabo, više sad umiru nego što šalim. Pa dobro. Ovo je bila Sanja Stojanović, slatka i luskasta kao i uvek, a ja vas molim da sledeće nedelje pogledate malo zbiljni intervju, nadam se da će biti malo zloženi, do tada sve najbolje.